On je za kako? Na sednicu Okružnog štaba za vanredne situacije. U pozivu ste dobili dnevni red. Za današnju sednicu imamo dve tačke dnevnog reda. Prva tačka izveštaj o stanju na teritoriji Pirotskog upravnog okruga po pitanju morbila i druga tačka je podrazumevana. Znate da se na teritoriji Republike Srbije pojavila ova zarazna infektivna bolest. Naravno, nije zaobišla ni naš kraj. Imamo od pre par dana proglašenu epidemiju u opštoj bolnici Pirot. Sa nama je doktorka Radmila Zec ispred Centra za kontrolu i prevenciju bolesti Zavoda za javno zdravlje, epidemiolog u toj ustanovi, i ja bih je molila sada da nam ukratko prezentuje projekciju, preventivu ove zarazne bolesti na teritoriji kako grada Pirota, tako i za okrug, za tri opštine koje su sastavljene. Ja mislim da je gospodin Mija. Drugima polemiše šta je ko je nadležan, obzirom da si ti regionalni koordinator, da li si ti ta ili tvoja institucija? Republički institut bi iza mene...